Edo, ovako izgleda u redakciji Zavčke kuće Pešić i sinovi, dan uoči sajma. Sve je kao da je pala atomska bomba, ali u ovoj atomskoj bombi su nam došli neki divni, dragi prijatelji koji su trenutno tu i sad ćemo sad da ih pokažemo. Došao nam je naš prijatelj Ljuba Milinkov, slikar iz Pariza. Došao nam je Zoki iz Novog Sada. Došla nam je naša Bilja Đorović, kraljica srpskog inforata, znači kraljica svih inforatnika, čija je knjiga, gledaj ovo, Saša, daj vama, čija je knjiga Inforatnica, to sad snima, čija je knjiga Inforatnica upravo objavljena u izdavačkoj kući Pešić i sinovi, ali o tome ćemo tek naširoko i nadugačko da pričamo kad za to dođe vreme. Ovo samo kao mali EPP da posluži. I sad mi pijemo rakiju koju su nam poklonili naši prijatelji Italijani. A ovde je jedna fantastična flaša koju sam dobila na poklon od moje Minje. Sva je ispisana i iscrtana zlatnom bojom, vinčanskim slovima i znakovima iz lepenskog vira. I malo je mrak pa se baš i ne vidimo, ali dobro, pričamo dalje. Da, eto, nastavite da pričate slobodno. Samo da predstavimo i Gordanu Pešić, moju koleginicu, istoričarku umetnosti koja se veoma preorijentisala, ali zato raščlanjuje sve kodove ekonomskih tajni. Znači imamo i ekonomiste, inforatnike, slikare, ljude koji se bore za organite, zdravu hranu, zdrav način života. I Ljubo, predstavi nam sada ti tvog prijatelja koga si nam doveo, zbog koga si se vratio i otišao. Kako? Ispričaj tu priču, molim te. Da vam pričam o mom prijatelju Draganu Marjanoviću. Pre mog odlaska mi smo delili, upravo ja sam bio njegov ilegalac u studentskom domu dok sam bio na ekonomskom fakultetu. I mi smo se videli 50 godina. 52. I mi smo se toliko dugo bili smo odsutni, ali kad smo se našli, kao da nikad nismo, makar što se mene tiče, čini mi se i on, kao da nikad nismo bili odsutni. Pa to je divno. Znači, to stvarno lepše ne može da bude. Tako, hvala Dragane. Pošto smo ipak smislili da bi bilo najlepše da završimo ovaj kratki prilog u haosu izdavačke kuće Pešić i sinovi pred početak sajma sa nečim plemenitim i lepim, Ljuba je rešio da nam recituje jednu od njegovih pesama. Izvoli, Ljubo. Nisi se dobro izjasnila. Ljubo je napravio pesmu za Vesnu. Dobro. Znači, ova je pesma samo za tebe. A sad će si već čuju. Otpevano. Okay. Pra ikona od iskona grehu sklona, verna sebi, svojoj ćudi, da zavede, da zaludi, slatke strasti, da probudi, ko jabuke pogledu nudi, grudi. Kako uđe, već sa vrata, kao vešti diplomata, sa osmehom ruke pruža, i dok prima buket ruža i najjačeg razoruža. Svoje mane vešto krije, kad zatreba suze lije, na čašicu da popije i pogledom da opije, zna na suvo da obrije. Zna da smiri i zagladi. Ti si me zbunila sad. Pa nema veze. Šličaj mi Vesna o Biljani Đorđević. Đorović. Đorović. Biljana Đorović je tu pred tobom glavom i bradom. E sad mi priča... Ti sad imaš jednu retku priliku da si face to face sa caricom našom. Znaš šta kažu moji sinovi? Evo, to najbolje oslikava ko je Bilja Đorović. Sad ću ti kažu. Mi pravimo tako neke razne kupove, pa se na njima govori, drže se razni govori, sve ostavi tako kako je. I priči i tako da je. A onda izađe Bilja i održi govor. A moj sin Vladimir, koga ti nisi upoznao, kaže ovako. A onda kaže, izađe Bilja i izdominira. I to je kraj. Znači ona izađe, izdominira i to je to. Da završi. To je novi, moderni rečnik kako se mladi danas porazumevaju. Kako jesam, od kad sam ima skoro 20 godina.